Večeras u Intrigantno gledate. Kaća Grujić proslavila, ali zato Dara večeras slavi svoj 48. rođendan. Aco Pejović promovisao novi album. Vesti iz sveta. Oglasila se Kate Middleton dok je publika videla i film o Trumpu. Koliko je ko zaradio u 2023. godini na muzičkoj sceni Srbije po zvaničnim statistikama APR-a? Ali ni to nije sve. Barbarizam u studiju. Na veliko zadovoljstvo svih, sutra Nikola Rokvić stiže na cilj, ali ja bih rekao i na veliku radost moje koleginice Tijane Pric. Pored ove informacije, mene jako zanima, sigurna sam i sve vas, ko će to koncertom otvoriti novo otvorenu dvoranu Sava centra? Dobrodošli u Intrigantno. Gledalci, počinje prva od tri intrigantne noći u ovoj wow, nedelji. Wow, kako ovo zvuči. Aha, samo prva, rekli bismo da počinjemo rođendanski raspoloženi, jer rođendan je bio i u tvom domu, sredo je proslavio pet godina, rođendan. Rastko, moj sin, proslavio četvrti rođendan, a Katarina Grujić, sinoć, slavila 32. rođendan. Tako je. I kako kažu portali, gala slavlje, mnogo poznatih pružili podršku. Katarini Grujić vratila se s odmora iza Tine i naravno svi su želeli da je uslikaju sa suprugom Gobeljićem. Ali tu je bila i naravno ćerka Katja i to je porodična slika kojom otvaramo večerašnje druženje, ali ja bih rekao da se sinoć na Voždovcu slavilo do kasno u noć. Slavilo se do kasno u noć, a imao je koji da zapeva. Bila je tu kuma Andrejana Čekić, pa lako ti je da ti praviš proslavu sa dobrom muzikom. Kad imaš svi... samo na poziv, kao, samo na... dođi kumu, Aleksandra, molim te. Aleksandra Mladenović, ajde svrati da malo, ono, zapevamo, ono, da tako se mi je dobro, provede. To je to. To je to. To je to. O, baš je nama dobro zajedno, ali zapevala im je kuma Lepi moj pesmu, pa ih je okupila, pa aha. Marko i ona bili vrlo emotivni, a on će biti tu neka dva meseca u Beogradu i kaže sad je ta pauza će uživati, pa tako da. Je zajedno, ali videli smo da je bio Uroš Živković i da je bilo dobro. Oni su dobri, oni su generalno oni su dobri i podržavaju su medijima Adriana Čekić, Tamara Milutinović, ukoliko se ne varam, sve kako kažu klapica negde koja je uvek tu jedna za druge. I prave dobru atmosferu. Da. I pa da, pa to je mi tako šta mi kada možemo? Se... Mi možemo našim rođendanima da najavljujemo. Mi dobar možemo, dan kažemo, i dobro nam dobar došli. Dobar dan i dobrodošli. Hvala, bolje vas našli. I bolje i da ne pevamo. I sedite tu. Sedite. Mesto je numericano i to vam je se. Što vam je. E, ali... A šta bi radili mi da znamo tek da pevamo? Jadni ti ljudi. Jadni ali, ti ljudi. Ali zato je sinoć bilo super i ono što smo mogli da vidimo jeste da je i ćerkica vrlo zainteresovana za muziku. Kako je Kaća rekla, ne bi ona da tu nešto sada njenoj ćerki nameći, šta bi zapravo i čime bi ona trebalo da se bavi, ali kaže kamere voli, namešta se kako treba aha. I kada treba. Ja bih rekao krv nije voda. Nema, to su geniji, to je tako. Je. Ali ono što je sigurno jeste da je njena izjava bila vrlo simpatična. Kaže pa dobre su ove 30, ali ja čekam 40. Ja. Ona već dođe do 40. Ona već ušla u petu decenju. To ti je ono kao kad ti baba kaže srećan ti sine, sedmi, ušao si u osmu. Tako. A sad će da, i deveta. Da. A Prica, kako ti kažeš, jesi u trećoj ili u četvrtoj? Jo, ja sam treći, nešto mi lakše. A inače, starije od mene, da se zna. Dobro, okej, okay, bip. E, ali kad smo kod slavlja, moramo kažemo da je jedna slika takođe poslata iz prestonice juče, ukoliko se ne varam, gledalci na našoj televiziji u emisiji Prvi red gledali, Aco Pejović promovisao novi album i ja bih rekao dobio zaslužen poljubac. Zasluženi poljubac. Zaslužene poljubac i to od supruge i kad te supruga ljubi onako sočno pred svima posle toliko godina čekaj, braka. Čekaj, ti dođeš na događaj s Boletom, jel bi se poljubila onako pred kamerama? Pa ja bih, ali ja mislim da bi njemu bilo baš neprijatno. Mnogo bi mu bilo. Kako možda bilo i Jacini ženi Pejović, bilo neprijatno, pa pitaćemo je kad je budemo sreli. Hotel Tuge je promovisala. Da, Hotel Tuge, ali ono što je zanimljivo jeste da je došao skupocenim automobilom, novinari senzacionalno prenosili, pa da, evo i gledamo kako to izgledalo. On je došao skupocenom Porsche-u. Kupila mu žena. Tako kažu. 100.000 evra. Sve znaš. Kupio i on njoj, kaže, automobil, ali malo skromniji. A koji?
Nije rekao. Da, nije rekao, dobro. Ali svakako svaka čast za gospođu Biljanu, kako je zapravo se dosetila da iznenadi svog supruga na ovaj veoma važan datum. Aco Pejović promovisao svoj novi album. Mi ovde govorili o tome i puštili smo onu Barabu koja se negde zavrtala, ali ono što kažu mediji, senzacionalno prenose, ljubav je pobedila sve. I on kaže, kakva god da sam ja Baraba, mene moja žena voli. E, to je dobro kad čuješ. Aha, kako si ti kao žena to reagovala kad Barabo, pa znaš šta, žene vole Barabu, pa da ti kažeš. To čekam da čujem. Žene vole nešto kao vole taj sentiš i to, ali na kraju... Na kraju Barabu uvek bolje prođe. Tako je. I vidiš kako mu je lepo se u braku. Soba 501, to je bila pesma kojom je on počeo da predstavlja publici ono što će nas onako očekivati na tom albumu, onda nas i pozvao i to u Stortu da ugoji novinare. Aha, u slatku tortu. Da, poslao svim novinarima, ali kaže Pejović, došlo je vreme da se srca rastanu. Nedavno su počele da i kruže nekakve razne priče i apropo svega toga, supruga kao najveća podrška bila je upravo na ovoj promociji. Ovo vidimo i u kadru u gospođu Beloj Haljini, da, to je Acina supruga i pao je taj poljubac i ja bih rekao i hrvatski mediji jutros, evo ga. Prenose. Bravo, to je to. I hrvatski mediji su preneli, i ponovo, hrvatski mediji su preneli da je ovo divna jedna slika bila i da je Aca zapravo stavio tačku na sve špekulacije koje su bile apropo njegovog braka i mi stavljamo tačku. I mi stavljamo tačku, kažemo neki njemu sa srećom i da bude dobar hotel Tugje, samo Tuga da bude u pesmi, a nikako u kući. Da bude dobar hotel, to nam čoveka odbrani smo ova govori dobar hotel. Pa znaš šta, i sa suprugom dodao hotel ne bi bilo loše, tako Tuge bilo ne bi. E, ali znaš šta nam slavi večeras? Ja, da. Ova naša gošća koja je došla, ona je deklarisana Vojvođanka, Novosađanka. Tako je. Ali stalno govori da brani tu, odnosno ne brani, nego ona ističe da je lokal patriotizam veoma važna stvar, stoga verovatno će naša gošća čestitati njoj u programu rođendan. Sugrađanki svoje, Dara Bubamara, večeras proslavlja rođendan, danas proslavlja. Da, kada smo pričali koji, da li vi publiku uopšte možete zamisliti koji je rođendan Dara Bubamara? 48. Ali meni on, tako je, i njen duh je Košava sa Dunava, njen duh je sve ono kako navrcava, ali njoj je sin već ono prvi čestitao, mama srećan ti rođendan, želim ti sve najbolje, ona njemu uzvratila i cveće, poruke i pokloni pristižu na njenu adresu. I tek će da pristižu, a verovatno će i čestitke uživo iz našeg studija, uskoro sugrađanka Dara Bubamara i poznata muzička zvezda, ali do tada hajmo još malo da slavimo. Da, izašli smo iz porodilišta. Tako je, porodica Ražnatović. Kako to bilo? Bio je presedan kad govorimo o Ražnatovićima? Presedan je bio. Presedana nije bilo kada je slavlje u pitanju, to je svaki put dobar provod. To je bilo grmelo. I kako na Twitteru kažu, dajte, zovite me kod Ražnatovića na slavlje, ne pitam šta košta. Ali ovoga puta odlučio je Veljko sa svojom suprugom Bogdanom da medijima ne da onaj minut, bukvalno onaj minut slave kada izlaze iz porodilišta. Treći sin je izašao ovoga puta u tajnosti. U tajnosti, kako je to bilo? U garaži? Da. Ali dobro, nekako kada razmišljamo i govorimo, mi želimo da vidimo tu senzaciju, ali treba je ostaviti moment za privatnost kada govorimo posebno o vama, nakon tog celog čina. Sve mame znaju šta je to i šta to zapravo znači. Ja se sjećam da sam se stvarno onako, bila sam malo nervozna baš zbog toga, kao jao, pa vidi ti se stomak, pa nisi nešto raspoložen u tom smislu da se slikaš, jesi da što pre stigneš kući, tako da razumem ovu Bogdanino odlogu, jer sigurno je to njena odluka bila. Da, Breaking news iz bolnica, Era Ojdenić operisan, iako smo se zabrinuli, Era Ojdenić je legenda narodne muzike, to moramo da saopštimo. Znaš kako bi on rekao? Neće grom u Koprive. Ja se slažem. Tako bi on rekao. Dao izjavu njegov sin, rekao da je sve pod kontrolom, on ima neku intervenciju oko bruha, ukoliko se ne varam, bravo za Klinički centar Srbije i za naše lekare i za Era Ojdenića, kojom želimo svakako brzo oporavak. Dakle, Era je hospitalizovan nakon jedne male situacije kada je bio primoran da pozove i hitnu medicinsku pomoć, pa potom su ga ih hospitalizovali, ali kao što smo rekli, Bogu hvala i neke lepe vesti danas. I u njegovu maniru on kaže, ja sam izašao jedva čekam da počnem da pevam. Teo sam, da vas sam pomisliš da će reći ono, ja sam pauk, mali pauk. Ja sam da kažem, šta je htela time da kažem. Ali okej, i ovo je dobro. E, ovo je dobro, da ti kažem. On hoće da počne da peva ponovo, iako su mu rekli da miruje, ali Era, ja mislim da taj ne može da miruje. Nema šanse. On je pravio šou sigurno u bolnici. Tako je. Mogu misliti, moramo anketirati te medicinske sestre da vidimo šta je to bilo. U bolnici, ali moramo da anketiramo Janu Nikolić, vidimo kako
koja je u domu kod Gorana Ratkovića Raleta. Kod Raleta je najbolja žurka izgleda u poslednje vreme. Ja bih rekao, da, da. Ona ne izlazi odatle. Pa gde će kad je tamo najbolje? I čuma pesme, ja sam ti rekla, ona ti se stacionirala. Ja sam radio sa našom gošćom koja će doći uskoro i ona je rekla da bi volela u karijeri da ima njegovu neku pesmu. I ja bih rekao da Rale jeste jedan od istaknutih kompozitora narodne muzike i verujem da je Ana fantastičnu logiku smislila kako bi napravila sebi najveće hitove. Ona se preselila, zaključala se u stan, pravi dobru atmosferu, Đuska, pokazali na svom Instagram profilu, da je tamo dobro raspoloženje, ona peva, igra, sve pod kontrolom, Rale ide u nabavku, donosi kese. Sve što žene žele. Sve što žene žele imaju kod Raleta. Ajmo svi kod Raleta. Ajmo svi kod Raleta, tu pesmu sam. Eto, to, to. To je to. Nije Ana, da, možda bude i neki remake, čovječe. Ajmo svi kod Raleta. Ajmo svi kod Raleta. Pa i Maja Berović nam reče da je bila kod Raleta. Ali da, da, Ana Nikolić kafu kuvala nije. Molim te, Prica, budimo ovaj... Da, da razjasnimo. Da razjasnimo. Ali kad smo kod tih nekih ljubavi, mi moramo da kažemo, kad, evo, da pomenemo pre jedne situacije koja će se uskoro desiti, i to da zapravo su naše javne ličnosti na neki način umrežene. Senzacionalno danas sve se pojavila. Sadašnja supruga Sergeja Trifunovića je bivša devojka bivšeg dečka Teodora Džeferovića. Čovječe, dok ovo izgovorim. Ovo je bilo sudoku. Ko je sa kim i gde? Ali ono što je sigurno, dakle, košarkaš je bio aktuelan, kod Isidore u životu, a onda kad su raskinuli, sve su slike obrisali s Instagrama. Tako da Sergej Trifunović je sada glavna zvezda Isidorenog Instagrama, to je sigurno. A ja pomislih, pošto sam videla tako partneri brišu slike jednim drugima s profila, i dragi gledalci, verujte mi da je situacija bila takva da kaže da je bilo jedno desetak slika na Ninovom profilu, da su oni bili u emotivnoj vezi, onda kada su raskinuli, Nino seo jedno veče i sve delete, delete, delete. Joj, izvini, Prica, ove su dokume razneo. Ali... izvini, Prica. Ali, da li se... ali sudoku de nađe. Pa sudoku, bre. Ali šta, da li ima sudoku sad, ovaj, i revi, što misliš? Ajmo da, rekao je nam je Dule da je spremna Simona Stanković, koja se nalazi sa jednom poznatom pevačicom, koja je u nedelji za nama pevala na Danima porodice, i mi smo rekli bravo za Milanu Ćeranić, koja je održala koncert na praznom Tašmajdanu. Pored Milane Ćeranić i Slavice Ćuktedaš je pevala, ali da ih ogradimo te javne ličnosti da kažemo bravo na profesionalnosti, s obzirom da su mogle da iznesu koncert pred zaista praznom publikom, odnosno nikog nije bilo u publici, ali su do kraja stoički izdržale koncert. Da li je Milana odreagovala na ovo, Simona? Šta se dešava u Beogradu? Dobroveče, Simona. Dobroveče, ovde je sjajna žurka večera, sa mnom je Milena Ćeranić na revi našeg, pa jednog zapravo od najpoznatijih dizajnera, Bate Spasovića. Odmah ćemo preći na stvar. Milena, koliko vam je bilo potrebno vremena da se pripremite, spremite? Sa sve pranje kose, peniranjem, šminkom, pa jedno sat vremena. Nas žene zanima šta je najskuplje na vama ili zašto ste najviše novca odvojili, a na šta, jel te, na koji komad garderobe najmanje? Na meni i u meni uvek duša i emocija. Ne volim da pričam o markama nešto specijalno, ali recimo da ću uvek da podržim naše dizajnere i nešto što je naše. Ali, mislim, svidi se meni tako nešto, nešto drugo. Kakav je vaš modni stil? Modni stil, pa casual uglavnom, i to je, volim uvek oversize i sekoje i odela, što se mislim da primetiti, ali nekad, znaš, recimo volim da to razbijem, ja sam klasik, ali volim da razbijem često to nekim dobrim ludim patikama, nekim dobrim sandalama, čizmama, dobar nakit, nešto, eto tako, neki detalj. Mislim da je dosta bitnije da vodim računa o detaljima. Sjajno si izgledala na Danima porodice, kakvi su ti utisci? Pa fenomenalni. To je moje prvo iskustvo da pevam u Beogradu i generalno bilo je jako dobro. Nisam stigla nešto puno da prošetam, ali zbog svog posla, ali bilo je jako dobro. Hvala mnogo i samo još jedno pitanje, šta očekuješ? Molim te, nego mi ovde ne čujemo ni svoje misli, ja se nadam da nas gledalci čuju. Pa malo sam i dekoncentrisana, ali dobro. Hvala mnogo, divna si. Hvala tebi.
Eto, čuli ste ovde glasna žurka, imamo DJ-a, tako da se javljam sa najnovijim informacijama u sledećem uključenju sa nekim novim sagovornicima. Hvala Simona Sudoku, nećemo rešavati sa tobom večeras. Vidimo se kroz nekih 20-ak minuta ponovo uživo iz predstavnice. Večeras revija. Večeras revija, žao mi je što nisi u prvom redu, verujem i da je tebi. Ali gledat ćemo ovde uživo koji su to modeli najaktuelniji i koji u prvom redu. E, ono što nas zanima jeste ko će doći. Uvijek je taj prvi red najvažniji. Prvi red, aj se sjećaš ti kada se Sandra Miljčenko naljutila kada je došla u Beograd, pa je izašla sa revije zato što nije mogla da zauzme prvi red. Stvarno, i to se desilo. Nekako je prvi red taj na reviji, sve mi diraj, ali stolicu u prvom redu mi ne diraj. Ali samo me dobro smesti. Samo me dobro smesti, ali hoćemo da kažemo jednu lepu vest, a to je da se ovde niko nije bunio za mesto, ovde svako zna gde mu je mesto, a njoj je mesto da bude kuma. Tako je, zasluženo. Zasluženo. Milica Todorović je kumovala danas, krstila je zapravo ćerku Stevana Anđelkovića. Đina je danas dobila svoju kumu Milicu i ono što smo komentarisali, koliko je lepo što se to prijateljstvo održalo sve ove godine. Oni su imali brojne i profesionalne izazove od zajedničke saradnje, potom ih je Kusturica spojio, ali oni zaista, evo koliko već, ja bih rekao, jednu više od deceniju i po, suvereno pokazuju kako prijateljstva na estradi lepo mogu da funkcionišu. Evo sada kumstvo, supruga Nataša, Stevan i Milica krstili su danas dete Stevana Anđelkovića i njegove supruge Nataše. Jednom čestitamo, naravno, i kada već govorimo o ovim divnim stvarima, moramo da kažemo, evo i vidimo kako je K1 Infoportal izveštavao o svemu tome, a kumicu Đinu, naravno, ponosno je podelila na svom Instagram Milica Todorović. Ona kaže da je ovo jedno dugo, pravo, iskreno prijateljstvo i da je po drugi put krunisano najsvetlijim činom. Pa jeste, zaista to. Jeste zapravo. Ja bih rekao da treba da negujemo i tradicije i običaje da na ovaj način zapravo i realizujemo se ono što i tradicionalno moramo da sprovedemo. Tako je, i ona je njima najveća podrška, a sigurni smo da je lepo bilo i na putovanju porodici Živojinović-Prijević. Napokon je i Aleksandra otišla da odmori. Yes. Aleksandra nakon turneje otišla da odmori. Naša gošća je bila spremila onaj paket da se ona dobro to podgreje. Tako sad ćemo je. Da pitamo da li je pojela, ali pre svega toga da kažemo da je održala niz koncerata i da su portali senzacionalno pričali o tome kako njena mama izgleda. Kažu, odvela mamu u pustinju. Otišli su u Dubaj, tako, otišli su u Dubaj, tamo im je pravio društvo i Aleksandar, najmlađi član, on je sigurno uživao tamo, onda su ih novinari dočekali i noćas nešto oko ponoći kada su se vratili. Pa mi možemo sve. Kada su se vratili na aerodromu, videli smo da su preplanuli odmorni i nastavlja ona svoje poslove. E, kada govorimo o stvarima koje se tiču inostranstva, brzo ćemo pre naše gošće da pomenemo, naravno je da je Novak Đoković danas poslao svim Srbima i njegovim fanovima jasnu poruku da učestvuje na olimpijskim igrama. Očekujemo to Nolotovo zlato na olimpijskim igrama koje će ove godine biti održane u Parizu. Ali i takođe jedna trojka je napravila pometnju na društvenim mrežama. Đuričko, Bogdanović i Jarić. Zamisli koja je to ekipa bila još uz natpis spremni smo za Pariz. Izgleda da su svi spremni za Pariz jer je Novak Đoković izjavio da zaista želi ove godine da našoj zemlji donese zlato. 2008. godine bila bronza, sad je red na zlato i rekao je da mu je to jedina neostvarena želja u karijeri. Bravo za to. I kada smo kod sveta, evo vidimo i tu fotografiju koja obišla, pa ja bih rekao slobodno i region i sveta. Milion vredi. Tako je, zlata vredi, kako kažu kod nas. Ali naravno, kada smo kod sveta, da pomenemo i koncert koji je... Gypsy Kings u Beogradu. Da, koncert koji je održan u Beogradu, ukoliko se ne varam, u Beogradu na vodi. Jeste, pod vedrim nebom. Pod vedrim nebom, legendarni sastav, pevao je Beograđanima. Ono smo pratili na stranicama da je bila loša organizacija oko ulaza i si ispratila. Bila kolona, svi su hteli da čuju, a tek da vide kako je on to uzeo našu zastavu, pogrnuo, pa Đurđevdan otpevao, pa sve po tradiciji. Evo, opet se vraćamo na tu tradiciju. I opet se vraćamo, jer bez Đurđevdana ne može ono bambole. Kažu vamo sa bajlara, ja bih rekao kako bi to sa Đurđevdan bio na španskom, kako već to ne znam. E, naučili su, spremili se, spremili se. Da li je naša gošća pevala nekad Gypsy Kings? Naša gošća nema šta nije pevala. Ja mislim da, dok gledam ovu atmosferu, ja bih rekao da naša gošća može da otpeva apsolutno sve, ali na šta bi ja voleo? Kažu da kad ona dolazi na svoje nastupe, ona se uvek ljudima obraća nekim čudnim rečima i odnosno želi da edukuje narod. Ja se nadam da je ona spremila neki barbarizam i za nas večeras. Za ovaj je ulaz. Ja se iskreno nadam. Ja se nadam. Dame i gospodo, uživo na K1 u ovom trenutku za vas, Barbara Bobak. Izvoli. Pa ovacije moraju. Pa.
Dobro nam došla. Bolje vas našla. Ja sam onaj pokretni domaćin. Nikad, znaš kako, nikad mi... Gde ćeš, šta ti je srcu bliže, ako je to glupo da pita? Ali, ajmo, dama, hoćeš do me, gde želiš? Hoćeš do dame. Gde ti je prijatnije? Da. Gledam, gde je kamera, gde će izgledati mršavije. Gde će izgledati mršavije. Slušaj, na ovim kamerama ćeš sigurno super izgledati. Kaže jedna kolega, ne brini, zato se udobno smesti. Čao i tebi, si dobar. Kamera broj 4. Dobro je što se sedi ovdje, ja sam mislila da se stoji, reku gotovo. Došla sam u nekim malo neudobnim štiklama. A i mi smo se toliko spremili za tebe večera, sam mislim da ne znam da li bi mogla stojeći da stojeći. E, stojeći, da. Večera si imala jednu izjavu sudoku i mislim da će ovo da se prepriča. I to će da se prepriča. Dobro ti nama došla. Bolje vas našla. Udobno se smesti pa da počnemo. Zamisli da si na nastupu. Šta bi sada rekla? I pred tebe ima ona horda ljudi koja gleda stalno tebe. I što vrište, skiče i to. I sad izlaziš na scenu, gasi se svetlo i uzimaš mikrofon i govoriš šta. Dobroveče, dragi narode. Da li ste znali da je Škamp ima srce u glavi? Ju? Mi to nismo znali. Ili da ima 17 miliona buba, muva na svetu po osobi. Po osobi, da. Gde nađeš te podatke, čovječ? Pa nađu oni mene, iskreno. Zato što ja, ja tako... listama, ja sam tako počela to da radim i onda iskaču mi moji ti klipovi i onda su samo odjednom počele da mi iskaču tako random facts i onda ja kad mi se nešto svidi ja onda to citiram, da. Ali nije ni, kako to kažu, nepotrebno znanje, ali ono ne u zagradi. Pa da, pa jeste nepotrebno, da. Nepotrebno znanje. Krenulo je tako spontano. Ali je sve korisno i to je negde tebe sada izdvojilo. I zamisli sad da izađeš, a da nemaš spremnu rečenicu. Da, to bi sad baš bio pakao. To bi bio pakao. To bi sad baš bio pakao. To priča kao ti kad kažeš nešto i ja ne mogu da nastavim program. To mu dođe na to, je li tako? I, Barbara, sada je to postala tradicija i to i mnoge druge stvari vezano za tebe i sada ne možeš da iskačeš. Napravila si negde priču kada su nastupi u pitanju i to je to. Sad nema makac. Pa nema, da, sad ću morati to do kraja života da radim. Ali da ti kažem, naporno jeste, ali kada gledamo sve to i nešto smo ispremili da se vidi, ja bih rekao da se ti jako dobro zabavljaš. I moram da pomenem jednu, pa brzo smo pretočali preko tih umotvorina nepotrebnog znanja, ja bih rekao kako ide ono 14 puta čovek dnevno, pusti goluba. Jel' tako? Da. Jel' to provjerena informacija? Prica, koliko si puta to uradila danas? Nisam brojala. Znači, kad dođe kući. Žene to ne rade. Zašto tako kažu? Žene to ne rade. Tako ja sam rekla čovek, znači nisam rekla žena. Rekla sam nebitan je pol, čovek je čovek. Da, ali znaš kako ono kažu, ne, žene to ne rade. Tako je, pa ne rade. Samo kad dođemo... Ostanimo na tome. Da. Barbara, to je bilo vrlo simpatično i to se stvarno na TikToku prepričava. Kako kome, a? Jel ti neko pomenuo što si to rekla? Šta? Jel ti nekad skrenu pažnju? Jesu, da. Šta ti kažu? Pa ne, rekli su mi kao malo, da ga nisi malo pretarala, kao pa dobro, mislim, ako je... Ako je to ta moja reč najveći problem naš, onda mi nemamo nikakav problem. Onda batali sve, čovječe. Ne, rekao mi nemamo nikakav problem, da. Ne, to je onako baš bilo, zato što publika u Ljubljani je jako zabavna i jako cool. U Ljubljani je cool. Ja sam mislila da su tamo svi ovako. Ne, oni su ekstra publika. Pa možda tvoja publika u Ljubljani. Njena je svaka prije. Da, to ti napraviš. Prosto ja tako, ja sam neku coolu peta uvek i ja i po TikToku i po svima. Mene ljudi zato i prate, valjda i vole, zato što ja tako što umu to na drumu, ja tako sam samo nije mi problem da za nešto izlupetam. I on tako, ne znam, eto, tako sam mi došla, tako s toga sam se setila. I kao i svi su prazni, znači diskoteka cijela je prasnula u smeh, bilo je jako zabavno. Kako ne? I mi smo se smijali. E, koliko si fora bacila na promociji? E, pa nisam, ne, na promociji je bilo onako sve strogo, strogo poslovno. Ok, bilo je sve tradicionalno, po PS-u mi ovdje iznali poklon, ja sam se obradovao rakiju, iskreno. Ja slatkišina, svako svoje. Tira Dapčević ti je pila rakiju, da znaš. Stvarno. Majke, mi iznali poklon ovdje. Ali si imala malo tremu taj dan. Znači, nastupi su negde tvoj teren, ali kada tako organizuješ medije, pa sve po PS-u, pa sve ima neki protokol, da li je u ovom trenutku, kada su mediji dolazili, bilo te treme neke? Pa nije zapravo, zato što nekako, ja sam već jednom pravila promociju, duše nisam pravila, ovo se kao zove druženje s medijima, tako su mi rekli da je to taj fazon. I nisam nekako, zato što imam kao već iskustva i znam da kao dolaze da pričamo o mom projektu, a imam sve spremne odgovore za to, tako da mi nije, nisam se nešto pretaran trebila. E, kod nas ti to ne pomaže, da znaš. Da, pa ne. Pričat ćemo i o projektima, ali svašta smo spremili da te pitam. Ja svakako, šta god, gdje god da sam, ja se ponavljam.
ponašam kao da je live, tako da nije to. Šta kao da je live, smo moramo 20, 25, 21. maj. Znam da je ovo live, da. 21. maj rođe dan Dare Bubamare. Čekaj, pomenuli smo, ćeš da je čestica Žuželu programu. Praznik u Novom Sadu. Daru, srećan ti rođen, mada ja sam je već čestitala. Šta si je napisala? Šta ti je odgovorila? Jesi imala voice ili šta? Ne, nego sam mi poslala poruku. Daj, mi je rekli Dara, 4 su. Ide koja kamera? Da, kamera broj 4 je tvoja. Čekaj, je li moguće? Šta si napisala? Napisala sam i legendu, živa, srećan ti rođus, da ti se ostvare sve želje, da si živa i zdrava još 100 godina, ljubim te, volim te. Ona je meni napisala, hvala srce moje, divna si, volim te. Ma bravo. E, i mnogo mi se sviđa to podržavanje kod vas. Kada smo kod tog podržavanja, danas senzacionalno, cijel dan mediji pišu o tome ko je koliko zaradio u 23. Ti si napravila haos i haos i dalje praviš. Jesi pročitala taj tekst i koliko zapravo danas, šta je merilo danas te popularnosti? U tom tekstu imamo nekolicinu pevača kojima se navode broj nastupa, koliko su imali pregleda i koliko su zapravo u APR-u prijavili novca. I koliko su imali rashoda i sve tu. I moram ti kažem, to danas nečite. Ja ništa nisam zaradila. A ti si u niko. Nula dinara. Tako je, ja sam na nul. Ne, ja molim vas te, ja APR, nećemo o tome. To su teške teme. Teška tema. Da. To kad pročitaš kod kuće tu vest, šta kažeš, čovječe? E pa, ja veruj mi da ne čitam, ne stižem, jer sam toliko u haosu. Sad recimo, baš pričam sada sa stilistom mojim, ako nešto me grlo boli, kao da ću nešto da se razbolim, ko, znači, baš kad nije trebalo, sad treba u subotu da snimam miks novi. U diskoteci, da. I sad ako se razbolim, to će mi biti baš ono... Šta se radi u tim trenucima? Jel čupaš kosu sebi, grdiš nekog ili sama sebi? To je glupost. Ne, ništa ne pomaže to. Ne, na što pomaže. Jedino što pomogne kada si bolestan, onda večer pred ti pomogne ono kao infuzija, u smislu neki vitamini i to. Ako ti pukne grlo od nastupa i to, ako si promukao, onda kortikosteroidi. Mislim, jako je to nezdravo. To ide direktno u grlo nešto ima, to sam čuo. Ne, pa popiješ samo tabletu, imaš deksazon, imaš svakakve neke, ali možeš i na inhalator, ali je fora što ti sutradan kada to popiješ, ti si... Gotovo, nema ništa. To ti samo to trenutno, to večer ti pomogne. Tako da ima lekova, nezdravo je jako, ali mora se, mislim, niko nas ne pita. I ovo negde nosi tebe zapravo i to je negde sve usputno što dolazi uz ovaj posao. E sad, hoćemo krenemo od pesama, od albuma, čega ćemo... Samo mi prvo tebe da pitamo kad smo kod para, koliko si ti platila ovu promociju? I meni je bilo sramota da te pitam. Pa ne možeš iskreno. Pa da ti kažem, to ti ono kod kad svatku spremaš, pa kao i pokloni za novinare, i tamo i kočija, i salaš, i konji. Kako smo se repetirali da te... To nema, da, to nema cenu. Da ti kažem, sve ima cenu. Ja ne vodim svoje financije i, kako se zove, to sve moj otac, ja dobijam platu mesečno, bukvalno, od svog oca, jer ja ne znam s parama, da. A kako se zove vaša firma? Može li tata da usvoji mene? Prica, ovo je idealno za mene. Kako da ne uzme moju celu platu? Ja milioner za godinu dana. Ne, tati procenat. Samo šta ti treba, koliko ti troškovi, treba to i to da poplaćaš, evo ti za život još malo i ne da te nisam čuo, sve se ono, čuo se za posao. I jel može tako da se živi? Možda, meni je lagano, ja nisam uopšte, ja ne trošim, znaš, ja ne izlazim iz kuće, ja sam ono, ja sad jedini izvor zabave, iskreno, u posljednje vreme mi je da igram žmurke sa društvom i čorave bake, majke mi moje, igraš majke, igram žmurke, čovječe, na ulici igramo čorave bake u batine. A čekaj, čovječe, igraš u batine, a čekaj, dođeš i društvo i kao, Barbara, Bobak, igraš žmurke s nama. Da, pa nije, pa Bože, to moje društvo koje poznajem ceo život, mislim, mi se ne gledaju oni mene. Ne družim se ja s ljudima koji mene gledaju tako kao Boga Barbara Bobak. I onda mi ništa dođemo, uzmemo neke, ono, neke bambuse ili tako nešto i taj koji čorava baka, onda baš, ali udaraš i sve snage da bi se ovi poplašili. Prica, ti bi dobila teške batine. Jako, jako. Ja, mene bi odmah našla. Ja između dvije vatre i čorave baki, ja to nemoj. Tebe bi prvo pogodili. Mene su mene pogodili kako krenemo, još i ne kažu da je počela, već ispala je. E, ali čekaj sad, koliko si poruka dobila, molim te, šta se dešava s onim, ja vidim kačiš WhatsApp blokirao na TikToku, kad god dođem na TikTok, samo idu skriša. A da objasnimo gledalcima. Ti si postavila broj telefona. Da, mislim, to je specijalni broj koji smo kupili da bismo... To nije tvoj lični broj. Nije. E, da znate. A, da, jeste.
ste zvali, zvali ste. Najbolje sam, ne, to je specijalni broj za moju publiku i baš sam danas... Bravo za ideju. Danas sam se javila na nekoliko brojeva. Pa šta kažu? Pa ne, bile su neke dve devojke i one su kao, ja uvaka, ti se stvarno javila. Ja kao, jesam, izvolite. I onda ne znam šta te pitaju. Da, ne znam, ali ništa, priča kao, jedno je bilo, ne znam, zaprati me na TikToku, onda ništa, samo da te hvažemo, da te mnogo volimo. Znaš, su nekako sve se s juga potrefili ljudi, neki Trsteni i Kruševac i tako. Pa baš je zanimljivo to. Da, meni je to ekstra. Ja bih to radila po ceo dan da imam vremena, iskreno. A je li ti ostalo nešto onako upečatljivo, ko te pozvao, poslao poruku, nešto da si se šokirala? Ti neko zaprosio? Ne, pa nije da sam vidjela, mislim, stvarno puno poruka stiže. Mi bukvalno dnevno ima po par hiljada poruka, to je jezivo koliko poruka stiže. I onda, znaš, ja se potrudim da odgovorim, ali recimo jedna onako koja mi jako zanimljiva bila je da je od te devojke, njenoj drugarici je bivši dečko poslao pesmu Alarmantno. Opet Sudoku. I rekao, šta? Sudoku, pa da, kada možemo da rešimo koji je ti. Bivša devojka, ti status je to. Nas dvoje stajemo na dva partnera, više ne znamo. Više ne znamo. To je to, maksimum. Kad se umeša ljubavnica, mi smo potpuno u rebusu. Kad je trojka, to je to. Nema ništa toga. Mi smo u rebusu. Frita, molite na časove matematike. Apsolutno. Okej, izvini. Možda u mene nastupe na časove matematike. Da. E, da, kako je išlo, ono, 360, 160, 180. Da, u glavi, tako da. I evo, rekla Barbara da bude muško, da se javim prvi, da se evo javim. Jao, top! Otišli su na dejt i pomirili su se. Ma to! Evo, pozdravljamo i bravo! Barbara, meni se čini da se ti ludo zabavljaš i da ti sve radiš što tebe pre svega zabavlja i da ti takvu muziku i pevaš, ono što tebe interesuje i ti donosiš to neko, moram da kažem, to neko staro vreme i zezanje, žargonski rečeno, iz tog nekog vremena koju poslednje vreme zaboravio. Jeste. Ta pričaonica je bila aktuelna govornice kad su se pojavile pa kao zoveš pa se zezanje. Ali hitovi na nastupima koje je zapravo reinkarnirala, ja bih slobodno rekao. Te hitove. Jer sada se svi trude da pevaju novo. Ja odem u klub i ne znam pola pesama. I meni nije. I onda meni kaže, kuma, rekla sam Ognjenu, pitaću Barbaru da je pevaš, jer evo moja generacija nema gde da ode da sluša pesme koje su. Čuti, cijel fon, Barbara me zove, moja Maja, moj Lima Burazer, kaže sve, ali ja moram da mi završiš 100. Tata, molim, tata je tu, došao je s Barbarom. Kad vas budem zvao u Beogradu za 100, molim vas, nemoj da mi ignoriš. Kad pevaš u Beogradu? Viktore, ideš! Pa sad nešto u junu, ja mislim. Sad si bila skoro u Beogradu, isto bila ljudica. A mi je svaki mesec Beograd je, Beograd se radi dok ti imamo. Doživotno ćeš da radiš i Bogu hvala da je tako. Ajmo da pređemo na ove brze aktorne stvari. Pomenuli smo Anu Nikolić, zašto te to pitam? Sa Raletom u vezi. Rekla si kod mene, baš kad smo razgovarali u Novom Sadu, želiš da radiš sa Raletom. Rekao bi da je Rale vrlo plodonosan kada govorimo o narodnoj i toj dobroj muzici koju svi volimo. Indira, Stoja, mnoge pevačice koje su prošle kroz Raletov studio. Kako si ti kao, pa Barbara Bobak, ne kao pevačica, Sela kući, pročitala Rale i Ana. Pošto ti važiš za devojku koja vrlo samouvereno plasira svoj stil, ima taj svoj stil, barbarizam, koji jeste malo nametljiv i verujem da ti ovo pitanje nije suvislo, ako bih mogao slobodno da kažem. Pa evo, kako kao pevačica, kada sediš kući i gledaš na te vesti, odnosno si se malo šokirala? Pa nisam vidio, ako su oni srećni, ako su zaljubljeni, pa nema, mislim, to je kako da je bitno. Ko sam ja da ja određujem jedno Jani Nikolić s kim će ona da bude? Tako da, ako njima lepo, ako su oni srećni, ja to pozdravljam potpuno, mislim, kako ono. I taman, to je dupla pobjeda, zato što je zaljubljena, da može i pesme da joj napravi. Više, znam kako ćeš sad pesmu dobiti ti? Sad je sve posključen, verovatno. Sad je tamo izgledo. Frica kaže, ljubomorno čuvam. A Milica Todorović je krstila dete svom drugu sa kojim je otpočela karijeru, Stevanu Anđelkoviću. Ima li prijateljstva, ako se ti pitaš, ne sradi. Nešto što može da opstane, nešto što je nekako... Tu za lijek i oko. Pa ima, verovatno, vidi, ja koliko sam primetila te generacije Granda, te prve neke, ja sam videla da su oni doni druže i da su oni dobri generalno i oni, vidiš da ih je dosta onoj pokumljeno i sve, tako da ja mislim da ima, ali samo treba pronaći osobu koja ti odgovara, znači treba nekako... Tebi prije odgovara da sednete, popijete piće. Ja, čuj, prije odgovara da kaže Filip, nemoj, brate, to nego stavi haos. Aha, i nastade haos. To uradi prije i Filip. Ne. Promene pesmu.
vidi sad. Kuma je u pesmi, bravo. Ima li kumstva? Da, ispade sad kao da su, kao da je celu pesmu napisao. Ne, ne, on je samo suflirao. Da, on je, ne, pesmu su odradili Merced Hadžić i Dejan Kostić. Pustite Dule malo da slušamo. A on je, da, suflirao za tu jednu reč, da se, pošto je bila, reč je bila ekstrem, i on je rekao što nastavite haos. Mislim, dobro je jedno i drugo. Ali kako vi to sad sedite? Mene zanima kako sedite vi sad, Filip, prija, to. Da. Nas zanima kako vi to zvezde sedite. Kako to? A, pa ne, ovo. Pijete piće. Znači, mislim, sad ne mogu da ti demonstriram sad baš ovako na televiziji kako su, koji pruzi sedimo. Dobro, da, pa bukvalno. To je ono u studiju, znaš, svaki dobar studio se oseti na cigare. Njenom koncertu u Novom Sadu. Također, kao što sve vrlo nekako, ja bih rekao, nenametljivo, ali sve to jako ti lepo ispoštuješ i budeš drugačija. Također si poklonila tradicionalne proizvode vojvođanske i Prijovićka je rekla na konferenciji nešto ne voli meso, ali će da probaj. Si javila kakvi su proizvodi? Ona je rekla da je ona oduševljena ćevapima i da je sve pojela. I to nije sve, nego da je da li neko dadilja ili neko je bio pojeo, pa se bila iznervirala. Pa sam je rekla, doniću ti još, da, Filipu se sviđa slanina, kulen, tako da, mislim, sve im se sviđa. Ona će tebe sad na sve koncerte da zove. Tako. Ali ti nema zaboraviš poklon. Da, ne. Dobit će ona poklon od mene i bez koncerta. Ne mora da me zove da dobit će ona poklon i bez koncerta. Prije je super lig. Mnogo je duhovita, mnogo je interesantna. I ja sam se baš prijatno iznenadila njom zato što je jako, jako nekako je mnogo opuštenija, mnogo je pričljivija, znaš, ona je opet na televiziji su onako svi, mislim, ona je jako odmerena i ona je jako, ona tačno zna što treba da priča i kako, nema šta, ali, mislim, ovako uživo kada se družimo i to, ona je takav jedan lik i baš me prijatno iznenadila. Njoj bacaju medvede, tebi telefone. Da, jesi uzela neki koji ti se sviđa. Rica, ja sam vidio jednu 4 komada na onom snimku koja bi pokupio. A, dobri modeli, dobri modeli. iPhone! Imam ja već svoja dva, i to mi je previše, da, to je bilo, prvo su krenuli sa maskama, da se potpisuju maske, onda su krenuli telefone da bacaju. Ti si doslovno njih molila, Sabine, ljudi, nemojte mi bacati telefone. Pa da, ja rekao, nemojte, našto možda da mi zafrljači neku u glavu, nešto, padnem u nesvest ovdje. Gotovo, ode 10 tezgi, kraj. Pa da, ili ove... Ni infuzije ne pomažu. Ne, još i što je najgore, to su bile ono s upaljenom kamerom, znamo što su oni htjeli, oni su htjeli da se ja snimim. Kamerom i ja sad tu šečkam, a ja u nekim polu gaćicama, mislim, i sad ja tu ono preptu, da mi tako baš nije ugao, baš najbolji. E, kad ti gaćica, stalno na Twitteru, ti si na Twitteru, stalno pominju, ima onih dušebrižnika, ja često volim da se prepirem, kažu, porede tvoju muziku i kažu kako ovakav styling look uz ovu muziku koju ona plasira. Molim te, ajmo da objasnimo. A šta treba u narodnoj nošnji da izađe? Tako je. Kad govorimo o drugom ovom delu albuma, ti ste vrlo jasno rekla. Želela si sa svojim timom i osmislila si kao kroz vizualni koncept, tako i kroz muzički, da predstaviš određene etape, ja bih rekao, muzike u Srbiji od 2000-ih i tako dalje. Tako da si koristila i ovaj, kako se zove, sad kad imamo ono, kada si sve na pozadini, green screen, i takav ti, da, ti su ti efekti i Dejan Milićević je bio inspiracija, ukoliko se ne varam, za jedan spot. I šta kad ti sedneš kući, uložila si pare, angažovala ljude, snimila pesme, birala pesme, kidala glavu, čupala sve i sad sedne neko tamo iz Paraćina i napiše da ti ne znam nisi to. Šta kažeš ti? Pa ništa, kažem, dobro. Mene baš ne pogodi. Pa ne, nego mene uopšte ne može da me pogodi. Znaš, kao, mene može da pogodi komentar od nekoga koji ima neku pozadinu iza sebe. Kredibilitet, tako je, da mi taj komentar da. Ja sam imala, recimo, ja sam bila razapeta što sam ja rekla da ne može, da neće ta statura žiri odlučivati na Euroviziji, mislim, na Twitteru, baš na Twitteru. Ali to, ja totalno stojim iza toga. Zašto? Zato što, okej, slažem se da publika odlučuje da li im se
nešto dopada ili ne, to je totalno legitimno, ali ne može neko ko se ne bavi muzikom da kaže ovo nije kvalitetna pesma ili ovo nije kvalitetan spot, nemaš ti druže pojma šta je kvalitetna pesma. Evo baš pesmu koju slušamo sada uradila je, na primjer, Sara Milutinović. Da. I meni je, mislim, ne mogu reći da mi je šok, ali ja volim Saru i znam je iz jednog potpuno drugog ugla, ali je vrlo Sara kredibilna u ovom društvu i vrlo je ponosna na ovo što je uradila sa tobom. Kako je došla do saradnje sa Sarom? Pa ja i Sara se znamo već neko duže vreme, ja sam nju upoznala preko moje najbolje drugarice. Da, ja sam ju upoznala preko moje najbolje drugarice i mi smo družile, išle smo na večere, igrali smo room escape, baš smo se lepo zezali, uvijek, ali nismo nikad pričali o poslu. I ona je meni totalno neobavezno poslala ovaj demo i meni se to toliko svidjelo i celom timu, nam se svidjelo da smo bukvalno jednu pesmu i zamenili čak, koja je bila već, pošto sam ja već imala pet pesama, jednu smo pesmu zamenili sa Sarinom pesmom i baš mi je drago što sam zarađivala s njom, jer tako spontano je došla i Sara je jako cool lik. Tako da, veliki pozdrav za Saru. A na čemu su ti zamerali? Evo sad kažeš, ima ovakvih komentara, ali u kom momentu od početka svoje karijere ti se onako više, da li je moguće da mi ovo i ono, da si onako bila, da si se loše osjećala zbog društvenih mreža u trenutku da mogu sve ti napišu šta misle. Koji je to moment bio u karijeri? Je li to bilo kada si obelodanila emotivnu vezu? Je li to bilo, u kom trenutku si osjetila tu neprijatnost? Pa jedino tu na početku sam imala taj moment te neprijatnosti, posle te silne, tolike neprijatnosti sam oguglala na svaku moguću uvredu i na svaki mogući ovaj link. Ali bilo suza? Tako da, ne, nisam. If you cannot take the heat, you need to get out of the kitchen. Tako da, razumeš, ne, to je, ja sam znala u što ulazim. Ulaziš, aha. Prvo da imaju razne neka mišljenja, i Maja me je citirala prošli put kada je bila ovdje, tako da uvijek će biti toga, ali sam tvoje, da li ćeš da dopustiš do tebe to mišljenje, dodirni ili ne. Da, da li ti negde i kažu da taj tvoj živi nastup jeste ekscentričan, pored svega toga vrlo si živa, pokretna. Imali smo debatu oko toga kako Švajcarac, sad ne ulazimo u opredeljenje njegovo šta je ni to, govorimo o tome da je vrlo bio pokretan na sceni i da je apsolutno perfektno sve otpevao. Kad govorimo kod tebe, također si živa, imaš taj autentičan kostim, pokretna si i na TikToku kao i uvek komentariš u taj tvoj izražaj kada govorimo na nastupima i to tvoje pevanje. Ja bih rekao da, ne znam, kada bih uzeo možda mikrofon, znao bih koliko je to teško, a kako se pevači bore sa tim i šta zapravo, mnogo ima tih komentara koji govore o tome kako zapravo nekad umeš da se zaneseš. Neko ne zna da peva i tako, pa joj, pa mislim, svakog pevača, ja mislim, ne brini nego, duše brižnike da pita. A jel ti nekad sebe prokomentarišiš, pogledaš u intro vinke? To sve što meni neko drugi kaže, ja sam to sve sebi rekla, verujte mi, već 500 puta to prvo. Ali Barbara, to je normalno. Da, pa mislim, vidi, ja po nastupu otpevam, znači po jednom, ja po bloku otpevam od 60 do 70 pesama. I ja ne mogu zaista da uzimam telefon od publike, da se snimam, da gledam kako reaguju na pesmu i da svaku pesmu otpevam tačno u tom, to niko ne može. Razumeš? Svako, ja mislim da su svakog pevača moguće koji postoji, sam čula te neke neuke komentare u smislu krešti, pišti, falšira, pritom ti ljudi, gomila tih ljudi koji to pričaju, ne znaju ni šta znači falš. Znaš, neko otpeva, na primjer, otpeva savršeno tačno pesmu i napišu ona isfalširala. Znaš, kao ljudi uopšte nemaju tu terminologiju, ne znaju što to znači. Takoče, nemam pojma što pa ne, znaš, ono, samo on čuje da se tu njemu nešto ne sviđa, dalje do frekvencije glasa, nekad je to skroz ok. Razumeš, nego nekome se to ne sviđa kao, ono je falširano, ono, šta ti znaš, čoveče, molim te. A jel ti najdraže da zapevaš kao juče, na primjer, Kaća Grujić slavila rođendan, pa se okupili tu prijatelji, onako da ne razmišljaš. Koga bi se estrada zvala na svoj rođendan? Evo, ona je juče okupila kumu, prijateljice, svi su zapevali, vidjela si vjerovatno snimke? Da. Pa ja mislim, ja ne uzimam ja mikrofon na svojim slavljima, zato što ja... Pa ne, znaš, dosta mi je pevanja, iskreno, i znaš, i kad odem na neko slavlje, nikada ne uzimam mikrofon. Ja sam ono, ako sam došla da se provedem i da pijem, pustite vi mene, nemam ja šta tu da pevam. Pićete vi svoje. Da, bukvalno, radite vi svoje, neću ja da otimam pevačici mikrofon. Mogu da kažem nešto, meni se toliko igra i sve vreme slušam u pozadini nove pesme Barbare Bobog, slušaj publika, ali mi se igramo ono naše publiku, ajmo ponovno da spotitimo kao prošle nedelje, imamo pesme naše gošće, imamo tri pesme smo spremili, odnosno mi pustimo neku tvoju pesmu i mi ti postavimo pitanje u skladu sa tom pesmom. Dobro. Koja možda najbolje opisuje, ne opisuje tvoj deo života. Dule, režija, Johnny, ajmo svi za 3, 2, 1.
Prvim delom zaboravljaš da mi jave svaki korak tvoj, hoćeš i lokaciju, adresu i broj. Zato što je to ono, pa da, zato što je to ono kao nemoj, ako se ja nameračim da nekoga provalim u laži, to je da ga uhvatim u laži, ja ću to uraditi. Jesi uspela u tome nekada? Milion, se dešavalo život? Svaki put sam uspela u tome, da ne možeš da me lažeš, prosto ne može niko da me laže. Aha, a kako to sad, imaš i neke svoje Prica, metode? Bole, isključi mute, te, mama, da čuje, ugasite bravo. Bole tu mute, Prica ima lekciju. Da, mama, pa, suprug njen, da, osjetiš ti, to neka intuicija i već negde predosetiš da te neko laže? Da, apsolutno može. Ja kao imam neko šesto čulo, znaš, za ljude i ja mnogo dobro osjećam ljude i mnogo dobro čitam ljude. I nekako mogu da provalim, znaš, kada neko ima neke neiskrene namere prema meni ili kada uopšte, kada mi ne misli to što mi govori. Jednostavno, aha, ne znam, vidiš u očima, vidiš u pogledu, vidiš u gestikulaciji, u mimici, razumeš? Posto, zato ne gleda vidiš mene sada. Ne, ona je sigurno provalila i neke koleginice, ali to nam sad nikad ne bi rekla. Misliš? Pa ne. Da si osjetila, ajme, sad nemoj, da je baš mi ćemo malo intrigant. Nije si osjetila nekad neku koleginicu da te ne miriše dobro? Naravno da jesu. Yes. Jesi, stvarno? Naravno da jesu. Pa mislim da... A to je neko dostojanstvo na kraju, izneseš se s tom situacijom? Pa nemaš, da, nemaš ti to šta da uradiš, ne može mene svako da voli. Meni to čak malo onako, pogotovo ako je neko, mislim, uglavnom je bilo da je neko ko je duže od mene, naš, da se radi. Ove, pa sad čak kao malo šta i prija, ona misli? Čak mi malo i prija, iskreno, malo mi onako kao, a ti se mene bojiš, dobro. I imponuje, kako da, ne. Jeste, da. Uopšte ja nemam problem s tim, znaš, kao da ali sujetni su, sabotiraju me. Ne, samo izvolite i pokušajte i sabotirajte me, radite što ga želite. Tu sam i stojim, stup sam. Ja postojim. Kako ima ono na Twitteru, kao stup mi je. E, a jesi ti čula nove pesme Aco Pevića? Da kod aktuelnosti pređemo, objavio album. E, kolege, jesi ispratila to. Teodora Džehverović, na dan kad i ti. Dobro, za nju znam, da, zato što smo na isti dan da objavile. A dobro, pa si malo preslušala. Šta? Pa, mislim, čula sam te njene pesme i ranije, ono, ali ne smatram ja, mislim, ja se radujem stvarno ovaj uspeh u svakog kolege i ovaj, što se mene ali tiče... Ali jeste gužva. I, jeste, i sad jeste mi gužva, mediji to pratimo iz tog ugla da postoji neki konflikt, odnosno ne konflikt, ni animozitet, preteška je reč, ali ta zdrava konkurencija. Pa u jednom danu ti, Jelena Tomašević, Teodora Džehverović, ni mi ovde pune ruke posla. Da. Stvarno, sve smo. A publika ne zna šta predosluša. Da, da, to sam mi rekla, to se nikad ne. Pa vidi, dobra je konkurencija u tom nekom smislu da, znaš, onda će ljudi da slušaju, da upoređuju, mm-hmm, tako da ovaj, to je meni sve super. Ajmo na drugu pesmu da malo još podgrejemo ovaj naš začin, ako još može više. Šta kažeš, može li još, Barbara? Može, uvek može. Može još. Može. Ajmo druga pesma. Pa, znaš kako, ja se vratim i budem u fazonu kao je sad ću ja, ja spremim svo raspoloživo oružje i onda samo budem u fazonu, e, ma na šta? Ne mogu. Batali. E, na šta, kad malo bolje razmislim, ipak nećeš me videti više nikad u životu. To je bolja kazna i čao. To je blizanac koji krene ovako, pa završi onako, ja sam školski primjer. Ali bliže raku, ja bih rekao, osjećao na to, znaš, ide ka nama, ali dobro, ali ona, vidiš, misli, vagne. Da, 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 opasni su blizanci. Priznajem, opasni su blizanci. U tebi su dve. Jesu, blizancima uopšte ovaj kačio. Da, ovo je pesma koja te na neki način, ja bih rekao, i lancirala. Ovo ti je jedna od prvih velikih pesama, odnosno prvih hitova. I sada kada vratiš vreme sa ove distance, asocijacije su kakve? Je li danas možda teže kada si se ostvarila i kada danas imaš čitav tim ljudi, danas je došla sa stilistom, pa kako, imaš celu izvernu ekipu. Bog te, sad mi je lakše Milina. Sad se od tebe očekuje da budeš na terenu angažovana do kraja, a ove su neke stvari koje zahtevaju da pratiš i druge ove stvari da hendluješ. Sada, pretpostavljam, si fokusirana samo na jednu. Pa da, mislim da, fokusirana sam na pesme i na to sve, da prosto dobro zvučite mikseve i to sve što ću da radim. Mislim da ću svake godine da ovaj poklanjam svojoj publici nove mikse, ujedno i ja malo da menjam repertoar. I tebi prija, da, da, pa da se igraš da ja malo, volim, da. Nego fora što ja, znaš, ja sam to htjela da to ostane s tim miksem, ja kao, eto, dobro, izbacila sam dva, ide, dosta je, međutim, prvo što ljudi traže, drugo što, ovaj, ja tako, eto, nešto mi dosadi, pa malo izmenim, krenem da pevam, onda me ljudi kao, ponovo tako nešto starije, i onda, naš, vidim, ono, face ljudi, znaš, kao, svi ono kao pevaju, i onda dođe nešto tako novo što mi ubacimo i svi kao... Niko ne zna, pa zato što kod tebe ova generacija dolazi... Kako je bilo ono kod Kneza? Kod Kneza je bila dobra fora. Knez peva kao zaneo se i okriće ovakvu kameru. I ajde, kameru. Vi publiko. A u publici si ovako. A tvoj profesionalac, on je nastavio. Eto, da. I Milana Čeranić, evo, videli smo malo pre programu, Milana Čeranić i Slavica Ćukturaš nastupale su u okviru manifestacije Dani porodice i organizacije grada Beograda. To traje do juna i afirmativna jedna manifestacija, ali bila kiša ova dva
dva dana i prosto ljudi nisu šetali. Bio prazan Kalemegdan, one su izašle i otpevale svoj koncert. Kako bi se ti ponašala u toj situaciji koja si negdje i navikla na tu energiju? Ja sam prisustao u Novom Sadu, to je bio delirium. I očekuješ taj delirium? I zavisi dođeš i... I nema niko. Mislim, ne, identično, identično. Mislim, nema šta. Mislim, pazi, do duše, ako je totalno prazno, a ako je to besplatna manifestacija, mislim, šta, ako pada kiša, ne mogu ljudi da nastupim, nema veze šta sad. Ako je ta neka elementarna nepogoda, ali kao ovako sad, da dođem i da ne bude puno, pa dešavalo se 100 puta, dešava se to, mislim, to je sasvim normalno da se desi, znaš, nekad prosto, naročito recimo u Evropi, znaš, ti ne pogodiš datum koji treba, primjer, pogodiš datum kad je neki praznik, ljudi otišli svi kući, nema nikoga, dođeš ono u klub, tipa bude 200 ljudi, odradiš kao da ih je 1000, nema tu uopšte. Stvarno, isti. Jel imaš taj osjećaj? Ne, meni to čak je bilo uvek i nekako su mi zanimljivije te svirke bile, prisnije. Znaš, ono, dođu ti, to je ono, znaš, dođu ljudi i ti, bukvalno ja se isprdam s njima, dođem pa kažem, hvala što ste došli u ovolikom broju, dragi moji. I onda, znaš, imaš i više vremena da se iskomuniciraš sa više njih, znaš, i da se slikaš i da ovo tako je. Da, tako da. Dobro, ali Duplu Goru si pisala i ti, ukoliko se ne varam. Da, ja sam je pisala celu, da, Marko i ja smo je radili, Marko Drežnik i ja. Zanimljivije je to. Kako misliš? Pa, kada možeš i da napišeš taj tekst koji otpevaš. Pa jeste, zanimljivo je, da, ali opet, s druge strane, isto onako malo nerve-wracking. Ja, pošto sam ja, ne znam da kažem da sam sad. Ti si ova generacija koja, Prica, ja smo davno, boomeri odavno. Pa ne, bukvalno, znaš, ono, koliko gledam filmova. Pa da, koliko gledam filmova, bukvalno, samo što ne krenem, ono, na engleskom samo odjedinu. Čekaj, si gledala ovom Psihopatu na Netflixu? Baby Reindeer, naravno sam gledala, čak sam imala takvu situaciju sličnu u životu. Zezaš, pričaj! Čekaj, Prica, čekaj, na seriju, Prica. Da, znam, zato hoću da čujem tvoje... Pričaj, ko te pratio, šta je bilo? Pa ne mogu da kažem ko me pratio, šta je bilo, nebitno, ali... A tako si osjetila. Da, to je bukvalno, znači, ista osoba, čak i liče malo, tako da ovaj... Da. Ali, daj, baš su mene... Kako si to rešila? Si kao i on daleko bilo? Ne. Jesi obavestila policiju? Ne, pa nije do te mere išlo. Aha, ali si osjetila neprijatno. Da, ali sam prosto da... Šta si komentarisala kad smo kod filma? Kanski festival je u toku, da spomenemo aktuelnost do 25. maja. Pratiš li generalno te inostrane vesti? Ja jako slabo vesti pratim uopšte. A kako tvituješ? O čemu onda... Pa to što vidim na Twitteru, to je moj izvor vesti. Zato što ja ono kad krenem od portala, ja tu ne znam da se snađem. Znači, svi portali, to je toliko razbacano. Ja sam overstimulisana, znači kad uđem na bilo koji portal, onda ne mogu. I šta jutro tvituju? Šta od jutro tvituju? Šta je jutros bilo aktuelno? A nije ušlo na Twitter realno od jutros? Jutros je aktuelno, koliko sam ja uspela da imam usput dok sam se vozila, rođendan Dare Bubamare. Ali znaš da je Trump objavio svoj dokumentarac u Kanu, opet kritikovan taj Trump zbog toga kako se obraća prema svoji, odnosno jednoj devojci, da. Da, supruzi. Šegrt film sinoć je premijerno prikazan u Kanu i sada svi naravno se traže mane. Nikad se ne priča o tome kako je sve bajno. Priča se o tome da je loše taj deo uređen u filmu, da je on seksualno zlostavljao svoju suprugu, da je jako loše su scene bile. Da je to loše predstavljeno. Da je loše predstavljeno, da, i izgleda da nešto nije naišao na neke... Pratiš li politiku Trump-Biden, odnosno na tom nivou, i infiltrirala se zapravo ti u ove informacije koje se tiču svetske politike? Kako gledaš na to? Znam donekle kao koji su čiji stavovi od njih dvojice. Iskreno, meni je Trump gotivio. Ma bravo! Ja sam tim Trump. Dakle, gledat će se. Ja sam Trump tim. Ne, meni je Trump presladak. I meni. Ja ne znam zašto njega oni svi toliko hejtuju. On onako sa onom naranđastom kožom i sa onom kosicom. On je meni toliko simpatičan. Ja bih volala da mi je on deda. Bola bi svašta, nije ništa, nije problem. Ništa, da imam Trump Tower, ono je jedan nikakav problem. Tako probudim se svakom jutru, kažem, Bože, što se nisam rodila kao Kardashian? Da ništa ne moram da radiš, a dolazi nam i Kardashian u Srbiju. Jao, by the way, čovječe, je li si ispratila tu njenu liniju veša? Odnosno, to je... Jesam, tu je jako dobro, mislim, to su jako dobri komadi, pokušavam da nabavim, da ja da čekam da dođem. Pa čekaj, pokušava Barbara koja svaki vikend je negde, Evropa, Nemačka, Austrija. Ba šta ja dođem,
čovječe, vidim aerodrom i vidim klub i kao to. Nema Kardashijana. Nema vremena da odem po Kardashijanu. Molim vas, publika iz dijaspore, znate šta vam je činiti, pribavite ono što treba. Šađajte je Kardashijana. Bacite telefone. S veličina, hvala. S veličina, Kardashijan veš na nastupi, gađajte je time. Ne telefoni, veš. Tako je. Ja sam bila od Ligaš, ali sam uvijek imala smanjenu ocenu iz vladanja, pa su mi onda poklanjali peticu na kraju da bi bila 5-0. Ali uvijek sam imala neke ukore, sam uvijek bila jezičava, uvijek sam se ili sam za nešto svađala, ili sam, mislim, nisam ja bila sad onako neki nešto jako problematično, tako, pravila sam glupost, nešto kada uđeš u pubertet pa hoćeš da se ti pokazuješ kako si ti sad mnogo buntovan, pa kao dođem, jedem kokice na času i tako, ono, te neke budalaštine. Ne može ti niko ništa. Da, ja sam glavna, sad ja sedim u zadnjoj klupi, ja sam ta liba, naš, ali, mislim, svako mora to da prođe, pogotovo neko ko je ovakvog duha kao što sam ja. Živog duha i... Moraš da viš, moraš malo da uđeš i u probleme, malo da proživiš neko kažnjavanje. Jesi iselila bend iz kuće, to mi reci. Jesi, iselili su se, da. Pronašli devojke, svi... Da, pronašli su devojke, svi su pobegli. I šta sad, Barbara, ostate sama? Pa ti našaš dečko? Gde žive sad, a ti dečko? Nisam. Nisi. A to ne sve da priča, tata, ugasi televizor tamo, tati. Ne, tamo posla. Ovaj, nisam, ali pa ne suću ja tu da živim. Da, nego šta, ja se vraćam se kod mame i tate u selo moje, to je meni najveće. Nema ništa lepše od mamine kuhinje. Kad meni moja Snežana spremi ručak, nema ništa lepše. Ide istin, pa da, nema. Bez mamina ručka nema ništa. I od maminog pranja veša. I peglane teka. Ja rekao, znači, renoviram taj sprat dole, rekao, hoću kupatilo kao hotelsko, znači, uopšte mi ne treba veš mašina i to mama moja ima veš mašina. Ja nemam šta time da se bavim. Pa šta će tebi Kardashijan i ti to sve imaš? E, to je taj pricin sudoku. Poštovani auditorijume, 21 čas je, odnosno 2 minuta do 9, pravimo kratke reklame. Barbara ostaje sa nama, ali medijska slika o njoj kakva je, saznajemo sa našom gošćom, a to sve posle priča čega? Posle reklama, ostanite uz nas, uskoro smo zajedno s vama. Tako je priča! Nakon kratke pauze, ponovo smo sa vama uživo, intrigantna noć sa nama. Naša gošća Barbara Bobaka. Uskoro ćemo one najaktuelnije teme da prečešćemo sa vrlo eminentom kolegnicom. Da, kažu da pevači obično strepe od novinara. Ja bih rekao da se strepi onda kad se nešto krije. Tako je. Tako? Tako je, da. Ja do sad nisam strepela nijednom. Ne? Do sada kao. Da li ćemo da držimo onaj tunu runu moment? Dame i gospodo, o medijskoj slici naše gošće večeras govori Marija Dejanović. Izvoli, dobrodošla. O, bolje vam prašla. Ćao, Maro. Ćao, Magite. Pa gde si, Maro? Stigla ministar, kako? Zašto si ministar ko je nove vladi, da te čujem? Pa tako me Dačić prozvao. A Dačić te prozvao. Za koji si sektor? Ja bih rekao ovo estradni. Za estradni ili... Estradni, a može i kultura, kako sam krenula. A i kultura može. Ajmo odmah krenemo, šta bi ministarka rekla o našoj gošći. Kako izgleda medijska slika? Pričali smo malo o početcima, načali smo sve ovo što se dogodio, drugi deo njenog projekta, novog albuma, ali kako zapravo u očima novinarama izgleda medijska slika naše gošće? Pa vidi, jedna od top 5 najtrženijih pevačica, ne zato što je tu, ja sam prema Barbari takve predrasude imala, ona je čak i pre nekoliko godina ispala kolateralna šteta. Pričaj nam šta je bilo? Šta je bilo, Marija? Čekaj, to bio neki fajt. A ne. Šta je bilo? A onda si otišla na nastup. A onda si se ti pojavila. E, onda, ne, ne, ali stvarno je jedna od 5 najtrženijih pevačica. Jeste, saglasni. Znači, ispratili smo oba dela albuma, zaista su neko ko je tako kratko na estradi, u smislu da Barbara nije tu 10 godina, 15 godina, ona je relativno kratko na estradi, a tako je veliki uspeh napravila, znači ono, respekt. Bravo. Marija, šta je najaktuelnije danas, večeras, ti si tu u centru zbivanja ovih poslednjih sat vremena, o čemu se piše? Kao ništa osim ove emisije. Da, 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 to je ono da kažem. To je ono da kažem. To je ono da kažem. Ma svašta nešto, ja kažem, baš najviše, ono, svakodnevno se i dalje polemiše oko tim razvodima na estradi, o koncertima, o cenama, o novim albumima, o promocijama. Ajmo krenemo iz ugla Barbare. Barbara nema taj
moment emotivnog života u medijima, odnosno nema svog partnera sada kog plasira u medijima i gradi svoju karijeru, apropo stvari koje komentariše i kojima se svaki normalan čovek bavi. Da. Kao novinar, šta ti je zanimljivije kad govorim o njoj? Ova Barbara ili ona Barbara iz prethodnog života? Ona Barbara iz prethodnog mi se ne sviđa. Ni meni, ni meni. Dobro. Ne. Dobro. To u stvari nije to blizanac, ona i tvoj. To je ne, da. Podznak. To je sestra bliznakinja. Ja uvijek to kažem, znači, ovo je povod što ona sada radi da bude u medijima. I ovo je povod da Barbara ide po emisijama zato što imaš šta da kaže, imaš šta da promoviše. Ono ranije nije imala povod, ali tako? Tako je, ja se slažem. Pa dobro, bio neki drugi povod. Ali nije kao sada. I ona ne može dođi da... Znači, ona je devojka kao prvo uložila u projekat, uložila u spotove, u pesme. Ozbiljnu ekipu ljudi ima iza sebe. Evo, mislim, pouzdane informacije da je ona izvođač u firmi koji je najtraženiji i najplaćeniji. A mnoge zvezde su iznad nje u toj firmi. Nemoj to najplaćeniji. Mirso! Marija, gledam ti te tetomaže. Za Švajcarsku i studija. Da, jedan, televizija. A čekaj, da moramo Mirso, čao, Enese. Ali Mirso, prvo direktora. Ja gledam Marije tetomaže. A sam debela na vašoj kameri. Nije osužala. I razmišljam da li je istetovirala. Žao mi je što sam davao. Žao mi je što sam davao. Jeste videli devojke tu foru? Znači, nije dovoljno što smo o tome toliko pričali. On je bio majstralan kod nas. Tako je. Ali dečko uzeo i istetovirao i otvorio ovako. Žao mi je što sam davao. Ne Haris, nego neki dečko. Istetovirao njegovu rečenicu. Jel imamo to? Režija će... Ima režija, će pustiti pratinu. Žao mi što sam davao. Genijalno. Marija, znači tvoje ti nema tu. Dobro. Ovo ćemo, ne. Gospođa se sama iselila. Gospođa se... Evo je te tovažo kako lik skida. Ona mene buzla za prdenje. Evo je. Da, da. E, čekaj. Je li neko tetovirao Barbarizam? Barbara, šta bi ti tetovirao? Istetovirala jedna devojka zapravo moje ime i prezime. Stvarno? Na kom danu tela? Objavila sam na TikToku, na ruci ovde. Da, to je bilo genijalno. A šta bi ti tetovirala? Ti imaš već tetovaža? Ja imam već boga oca tetovaža. Sad sam u procesu razmišljanja. Radno ću da sejem ću ovog zmaja preko leđa. Ne, neću svirati u životu. Jedina tetovaža koja mi... Ali dobro, to je, ajde, nije strašno. Imam, eto, fan priču jednu za vas. Ja sam sa društvom jednom prilikom igrali smo tatu rulet. Što znači? Pa to ti je ovako, svako dobije po tri komadića ovako papira, pošto drugar jedan, loš mi panda, on tetovira. I kod njega u studiju smo to igrali. I svako nacrta ili napiše nešto što god. To što izvuče, što moraš da istetoviraš. Ja ovdje imam istetovirano... Ja već znam šta bi priti nazvala. Ja ovdje dečka ovdje istetovirala. Ja ovdje imam istetovirano papuča na arapskom. Tu sreća, pa da, papuča. Da, sreća, pa se ne konta. Ja vas molim da igram ovu igricu sutra. Da, on je mnogo gore prošao. On je dobio never don't give up. Može li loš mi panda da se javi broj telefona, muki ostali dole? Lajda tetovira, ovdje da igramo dole. Molim da sutra žurka ovdje. Bravo, ili da igramo onaj Cugopole, ste igrali neko to? Dobro, to je pa se već, mi smo boomeri, ili tako? Niste vi boomeri, ali možemo da igramo i to. Može i to. Voliš da cirneš? Onda ne odgovaramo, pa bavim se, radim s ljudima, kako da ne voli. I to, ili mora to tako? A ne možeš, ako radiš s ljudima, ne možeš da, mislim, možeš, svaka čast ima koji mogu. Jedno pićence, dva, ono što bi rekao Čolić. Da preživiš. Konjačić, jedan, dva, pred nastup. Tri, četiri. Da, čisto da se ono, ne, čisto da ono, znaš, da ne čuješ sve, da ne vidiš sve, da ti bude lepo, da se opustiš, znaš. Jer ja kad recimo radim svirke, kada ono kao ne popijem čašicu tu pred nastup, ja tako, znaš, sve čujem svaku grešku, recimo ono band, kada pa se ja tu iznerviram, pa onda vidim sve svaku grešku pred nastup. Što svi piju? Ja sam jedno raz... A što ti piješ? Ja razim, ja ne pijem. Ja pijuckam ga. Pošto vi ne pijete, ja ću u vašu vodu. Nego... Usi gošći vodu, ili ovo realno prica. Kuma dala, kuma uzela. Kuma je dala još jednu piću. Ne, ja jednom, kad smo kod toga, kad sam radila intervju sa Amerom Giletom, i odem jednom na nastup u kafanu... Trezna. Ne, ja sam uvek trezna. A za sebe ne znam.
Ne, odem na nastup, Amarom u jednu kafanu, on ispred sebe bocu viskija, peva, atmosfera, šiba, ludilo. Odem sledeći put, tipa posle može jedno 3 meseca, on vodu pije, znači falsira. Bolje da pane on zalo mikrofon. Mrtvo! I ja ga pitam u intervju, ja kažem, ali ti stvarno očajno zvučiš bez alkohola. Kaže, ja kad ne pijem, ja ne mogu da pevam. Kaže, nema šansi, ja ne mogu povisiti, onda ono, zavisno. Ali nije, ali nije. Dobro, to je ozbiljna stvar. Ali ja razumem i vas, i mi imamo tu negde vrstu adrenalina, ulazimo uživo program, nas niko neće da gleda ako smo smoreni, ako smo negativno raspoloženi, to apsolutno publiku ne zanima i to je negde i najteže. Meni moja funkcija ne dozvoljava alkohol. A, dobro. E, tvoja funkcija, jesi pisala nekad nešto ružno, Barbara? Jesam, to sam htjela da ispričam. Šta si napisala? I kako si se s njom pomirila? Bile smo i na sudu, nema veze. Prošao sud. Što ostaje na sudu, ostaje na sudu. Ne, pisala sam. Ne, jedan tekst sam pisala. Mislim, pisala smo ovako kad se pojavljivala, ali... Ali si jedno rekla mi urednik. Moram da kažem, ne spominjamo bivše, ono, pozdrav bivšima. Ma to je, pa se, nećemo. Ali moramo pomenuti pozdrav za Darka Lazića. Ma dobro. Ali nećemo ga spominjamo, ali pozdrav za... Ali da ga pomenem ja, kao usput. Kad već pričam. Kad već je rekla. Zvala sam Darka, htjela sam da uradim zajednički intervju sa Barbarom i Darkom i ne javlja se. Zove Mirsu i ona se kaže, pa ako se tebi ne javlja, zovi ga uporno. Zovem, ne javlja, a ne javljaš me se. I ja objavim tekst, nešto za Darko, kaže, a Barbara je njegova prikolica. Jer je pre toga bio, jer se sjećaš, bio u nekoj emisiji sa Barbarom. Gde god da ode, gde god da ode. Kako kažu, mašta radi svašta. Ne, ja gledam, ja se čitam to i kao, brojte, ko je ova, što je ova? Šta sam ja prikolica? Šta sad? I vidimo ono Darko gde god da ode, ode u ovu emisiju Barbara sa njim. Ode vamo Barbara u pratnje. E, sad ćeš ti da vidiš. Vidi, nije prošlo 10 minuta od ovdje. Zove mene Darko. Aha, znaš da se javiš. Onda me zove Mirso. Kaže, ali što ti treba to da piše za Darko? E, znači sad lepo obrisat ću sutra tekst, ali sad hoću da dogovorim u intervju. I dogovorili smo i uradili smo. Ne, imala sam predrasude o Barbari, zato što ne volim, ok, ona je bila, mislim, ona je i tad pevala, nije bila popularna kao sada. U medijima. Da, ok, možda je ona želala, možda nije želala da se eksponira, prosto zaljubila se u javnu ličnost i, znaš, to ti je što ti je, moraš da trpiš. Ali ljudi, čemu te više osude i kategorizacije i klasifikacije? Kad smo organizovali neki festival u Vrnjačkoj Banji, sećaš se, ja zovem Barbaru i nisam znala da nema moja broj telefona. I ona kaže, izvoli Marija. Pa dobro ti rekla. Marija prikolica. Marija upisana si bila prikolica 100%. I ona je došla, rekla je odmah, može, koji datum. Koji datum. Odvorila za njih. I došla i stvarno sam je zavolala. Ali Marija, znaš što mene sad interesuje? To oni se vode dok ne uđu u medije kao radni pevači, ili tako? Pa da. To tako... Pa vidi, znači ti si bila radni pevač, onda si veća vrsta odgovornosti. Pa ne, vidi, kada si radni pevač, ti onda radiš slavlja, radiš, mislim, radiš isto, desi se tu i neka diskoteka i to, ali ti pevaš više sati, znaš, i ti si više sati za manje novca i nemaš svoju pesmu. Ali neće bakšiš možda. Pa ne, mislim, ne. Ja nisam merodavna za bakšiš, ja ne uzimam. Ne prima. Pre neki dan videoklip, prilazi momak, donosi novac, onako, hvala najveće. Da, ali ja ne mislim, stvarno, mislim, ne govorim to što je Barbara ovde, stvarno, nemam potrebe ni da hvalim nekog, da se šliktam, mi ne treba da se šliktam. Ne, samo sam tela kažem, nije, na primjer, evo, okej, proslavila se, odnosno, javno se saznala za tebe dok si bila s Darkom, svaka čast tome, ali nisi ti uspjela uz pomoć njega, ti si tek nakon raskida snimila pesmu, snimila album, povećala sebi cenu nastupa, znači nije zaslužen Darko za tvoj uspeh. Cene, stani, pitaćemo to, ja moram da kažem, mi smo bili u Novom Sadu, 2 galeba smo radili nastup specijala za prvi red, to je najgledanijih klipova na YouTube-u. Maletiću, ti si na četvorci tamo, mi smo se brutalno proveli. Tata je bio domaćin i ja moram da kažem da prvo potiče iz jedne divne porodice, meni je to bio glavni utisak iz kakve kuće potičeš i kakvi su ti roditelji i način na koji se oni obraćaju prema nama i način na koji vi funkcionišete. I moram da kažem, kada govorimo da si autentična, govorim da je autentično i to. Rođeni brat je tu kao zaista svojevrsna podrška, ali takođe i tata ne prepušta ništa slučaju i sve kroz osmeh. Da li si se zapitala nekad kako je njemu kad vidi tebe kroz tih 3-4 dana tranzita i svega toga i kako roditelji se nose sa svim tim? Iako nisu previše eksponirani u medijima, ali nekako prevazilaze to sve zajedno sa vama. Pa ne, vidi,
tata ide s nama na svako putovanje. Moj tata nam je ono i menadžer na terenu i organizator puta i on nas i vozi i našo nam je tu, nam je bukvalno tata svima na putu. Tako da on to proživljava sa mnom. Naš sve ono što smo propustili dok sam bila mala, dok je on vozio, sada nadoknađujemo. Ovo je mama, mislim majka ko majka naravno pozove. Pa ti sine, i da mi pozoveš majku svoju. Čekaj, u bolnici je mama glavna zvezda u bolnici. Čekaj, mama radi u kliničkom centru Vojvodine, je li glavna zvezda sad ona? Je li ona mama Barbare Bobak? Tamo je veća drama nego na estradi, znači to je tamo je show, ja kažem. Kakva je ova? Ima neku tu groznu neku koleginicu koja me pretira, koju ću morati da dođem da ja malo to sredim. Mislim, ima naravno i ono cool kolega, ali postoji nekoliko njih koji je onako, i onda ne mogu izdervirati ću. Moment kada si ih želela da ih predstaviš javnosti, jeste bio moment na promociji koju upravo sada i gledamo, bilo je to sve u okolini Novog Sada. Šta si im rekla, jesi ih molila nešto, jesi im rekla pazite šta radite, šta pričate i to, ili želiš da i oni budu otvoreni i prirodni kao što si ti od početka i od sada, od prvog minuta od kada si ušla kod nas pa... To je jako smešno, jer sam ja bukvalno, ja sedim sa Zokom i ona meni kaže pa kad dolaze tvoji? Pa rekao, nemam pojma, ja ih zovem, rekao, je vi dolazite? Pa kao, pa nisi nas zvala. Šta ima da vas zovem, čoveče, Božina? Božina, dolazite vamo. I ništa, oni zašli, mi se nismo ni dogovarali uopšte ni da oni daju izjave, ni tište. Rekao sam ono, ako niste obučeni, ako niste skockani, malo se čisto sredite, ako pošto će vas snimiti neko sigurno ovako u pozadini. I rekao, samo u tom nekom smislu, ali onda su njih uvatili novinari redom i svako, znači više su oni izjava dali nego u prvom redu kada smo mi emitovali, otišao viralno na TikToku i vidio sam da je bio prava senzacija kada su svi vidjeli kako tata izgleda i koliko je tata mlad. Da nije mlad, ali izgleda mlado. Pa to izgleda mlado. To je koji kad meni kažu, jao, stvarno imaš toliko godina? Kažem, stvarno. To je baby face. Ma ja sam ti rekla, ti si sad novi George Clooney. Otkad si mi ti došla. I te sede i sve. Da, pa sve ima svoga šmeka. Hvalite mi malo što gledate sad u mene. Gledaju mene kao u bioskopu. Ti si meni 30 godina, ni dan, ono preko, bukvalno. 33. Mi smo i ratna deca, ratna godišta. Da. Ratna. Da prokomentarišemo malo crveni tepih večeras. Ajde. Imali smo na dve adrese. Vidimo da se i prva dama pojavila na reviji Bate Spasojevića. Tamara Vučić. Tako je, u crnoj odevnoj kombinaciji. Taj crveni tepih u Srbiji diktira... Šta diktira crveni tepih u Srbiji? To, da vas pitam sad. Ajmo. Večeras dame u crnoj. Ajmo, sad da zove Bate Spasojević crveni tepih. A ne znam šta, danas ono, mislim, šta crveni tepih. Crveni tepih postavljaju svi danas, koja god tikva da napravi neku promociju, postavlja crveni tepih. A ja otišla u Kan, a stavili zeleni tepih, to sam se njemu žalila. Odem u Kan, svi pričaju o crvenom tepihu, ja tamo znači eko nedelja. A to ti je to, svako sebi danas naziva jet setom. Kako može neka stavleta da bude jet set? Zna se ko je jet set. I čeki sad, imamo u Kanu crveni tepih, tamo je protokol, tamo se vodi računa o svemu, je sad večeras revija, niko neće da pogreši. Svi se plaše modnog žirija, svi u crnom. A ja ne znam, to je najbolja kombinacija. Vidić je otišao i otkad nije sa nama, ja bih rekao da ne postoji taj modni znalac koji može na taj jedan zanimljiv, vrlo intrigantan način. A opet iskreno. A iskreno, da. I ja bih rekao da... Pa jedino Krleuša. Pa Krleuša. Ali opet... Na kraju, i kad pomenemo Krleušu, određena javnost kaže, ma da, super je ona na zabavlja, a druga javnost kaže da je potpuno Krleušana reč izgubila kredibilitet. Šta kažeš, Marija? Pa ona se u modu razume. Pa znaš šta, evo, ja mislim, ja sam sa Krleušom na sudu i ono, ne volim pričam o njoj, mislim, davno još, ali njena reč i tekako mora biti na značaj, zato što je ona meni pevačica koja se najbolje oblače na sceni. Neprikosnovena. Znači, i prosto, ona može da... Ti si se zapratila sa njom, a Andrejana Čekić rekla volela bi da se pomire juče na rođendanu Kaće Grujić. Andrejana Čekić je izjavila volela bih da se pomire ceca i jeca. To bi smo svi volali. To bi bio državni praznik. Ja bi iskreno, najviše na svijetu, ako bi mi neko rekao profesionalno koja mi je želja, tebi vjerojatno snimiš neki evergreen hit, a meni bi profesionalna želja bila da sedi ovde ceca, a ovde jeca. Da, to bi bilo genijalno. Intrigantno. Kraj. Kraj. Čekaj, kako ti sada, ti si imala ulogu do pre nekoliko godina si kao i vjerojatno tvoje neke kolege nema posmatrala javnu scenu, radila se ili nisi bila presudna na sceni. I kada upoznaš sve te ljude, evo sad si se Krleušom mečovala, kako se kažu na Instagramu, kako
taj odnos doživljavaš i te ljude gledaš sada iz ove uloge u kojoj si danas? Pa vidi, ja njih sve izuzetno poštujem. Znaš, to su ljudi na čiji sam ja muzici odrasla. Znaš, ja uopšte recimo ne razdvajam. Znaš, kad mi kao, koji si tim Cece ili Jeca, ja njih obe jako cenim i poštujem. Znaš, kako da kaže, ja uopšte ne smatram ni da sam neki beskičmenjak ili da sam nešto, ja prosto, znaš, previše sam mlada da bi ja znala uopšte da bi ispratila oko čega se one tačno više svađaju. To vero, ne možemo ni mi više. Niti me to interesuje, znaš, ja volim njihovu muziku, one su dve najveće zvezde ženske našeg show biznisa, tako da ja ne mogu da biram tim i ja to ne mogu uopšte da razdvojim nekako, tako da... Ima li veze to što se družiš, na primjer, sa nekim ljudima i koliko taj zapravo privatan moment utiče? Rekli smo, privatno se družiš sa Andrejanom Čekić, družiš se sa Prijom sada. Pa ne bi, vidim, ja se s njima nema ne družim. Ti si rekla da generalno ne voliš da sediš previše, odnosno da se intimiziraš sa ljudima iz posla. Pa ne, da, pa zato što nisam prosto imala priliku, ali recimo, ja se ni sa Cecom ni Selenom ne družim. Ja sam bila kod Cece u emisiji, bilo mi je divno, stvarno Ceca nas je predivno ugostila i baš smo se lepo zabavili i moram da pohvalim koliko je ona na sve mislila, mislim, u smislu i tog monitoringa na koji se peva i svetla i svega. Baš sam vidio sam i rekla da se vidi baš da je išlifo na koliko emisija je bila i onda tačno zna šta treba ovoj jednoj koleginici. I strana danas sutra Jelena da pokrene neku emisiju, pa ja bih kod Jelena otišla. Mislim, znaš, tako da ja sam tu mlada. Ja volim taj moment, taj stav mi je apsolutno, vi vodite tuđe ratove, ja ne vodim ničije. Pa da, i ja vas volim obe i ne možem da me zaustavite. I ja isto, kaže Prica, ti si Jeca, ja kažem, ja volim i Cecu, ali stvarno volim i sve i treba tako da bude. Tako je, i vi se sada, ovo što pričamo, ti se sa njima privatno ne družiš, ali došlo je vreme kada je Instagram postao druženje. Merilo prijateljstva. Nekada su to bile turneje, nije bilo društvenih mreža, nije bilo telefona. Predrag Živković Tozovac išao je na turneje sa Snežanom Đurišić, ovim onim je, evo, večeras u njegovu čast i u čast Usni Ređepove, veliki jedan događaj gde je ona došla, peva njegove pesme, oni su se družili nekada na turnejama. Vi se sada lajkujete, šerujete, podržavate, svađate preko društvenih mreža. I da se znala, na primjer, u to vreme su Lepa Brena i Vesna Zmijanac bila je konkurentkinja, ali nikada jedna drugu nisu pljuvale. Tako je. Možda je bilo normalno ljubomore. Možda je bilo ljubomore i suete. Ali se o tome nije javno pričalo. I evo, Marija, večeras ovaj događaj gde mi sada ponovo čujemo pesme Tozovca, Usnije. Koliko je toga manjka možda u današnje vreme kada je sve brzo i više niko ne misli ono što je bilo ni pre dve godine, a ne pre 30 godina. Pa ne, ali znaš šta, tako, mene nervira što, na primjer, kad se desi nešto loše, kad neko premine, kao što i Jay i Šabani, znaš, onda svi tad pričaju... Svi se sjetimo postojanja te osobe. Svi tad pričaju, treba da napravimo koncert, treba napravimo koncert i možda se to desi godinu, dve, vozaju tu priču i onda nema ništa. Tako su i za pokojnog Marinka Rokvića, za ovog, za onog i nema ništa. Nikola Rokvić stiže sutra u Grčku na svoju destinaciju. 27 miliona dinara je prikupio, koliko se ne varam do sada, i mnogi javne ličnosti ga podržale. I ja bih rekao da Nikola Rokvić je vrlo lepo nastavio da tradiciju njegove porodice, njegovog oca neguje kroz delovanje u javnom svetu. Kada govorimo o tom klešu, takozvanom, Barbara Bobak je izdala svoj album novi, baš na dan, to je bio, Prica, ukoliko se ne varam, sreda. Tako je. Promocija je bila u sredu. Taj dan izdala je Teodora Džekverović. I Jelena Tomašević. Šta ti kažeš, ta trending lista? Mi ne vidimo kod nje, osim tih klipova devojaka koja peva njene nove pesme, ali taj trending nas čovječe ubi. Ubi nas to da se okači ko je gde i to. Šta si ti poslušala od ovog i šta kažeš za Barbarin novi album? Najviše mi se sviđa, ajde moram da kažem, pet novih pesama Tropico Benda, pošto sam ih u PR. Sale Tropico sutra kod nas. Znači, ono što se meni baš sviđa, to je Tropico, ali stvarno, zato što sam malo sa njima bila tu dok su radili sve to, Barbarine pesme, pogotovo ova Haos, kako se ta, sviđaju mi se sve pesme Andrejane Čekić, Melatonin pogotovo. Meni je parti od Dekija Kostića. Jelenin, čula sam da je Jelenine pesme. Dobro, Jelena je standardna pop muzika, tu nema igrarije nekakve.
i to je Jelena prosto ne ide kao... Ali teže je njima. Ja bih rekao da se sada očekuje od Tete Irović svašta nešto. Takođe i ti s Barbarizmom. Barbarizmom imala dva mega hita. Lažeš me, ljubav i Barbarizom su stvarno ekskalirali, ono što se kaže. I da je to negde i odgovornost vama. Pa i pre Barbarizma imala pesma koje su... Jeste, naravno, ali hoću kažem sad, drugi deo albuma je bila odgovornost. Jelena Tomašević ima standardan pop zvuk koji je fantastičan, ali tu nema igranja previše. I nema tog snimanja. Ili nismo navikli da očekujemo. Ili ne očekujemo. Jelena, vidi, Jelena i kada bi snimila sad nešto u tom modernijem fazonu, to više ne bi bila Jelena, izgubila bi smisao. Tako je. I prosto Jelenu publika voli takvu kakva je, znači jednu nežnu ženu koja stvarno ono, ona i da snimi tralala, ona i da kad otpeva tralala, to će da bude prelepo. Šta je tebi od ovih pesama? Ali Teodoru nisam čula, zato što mislim nisam neki fan Teodora Džekverović. Isto ja, nikom ne zamerim ljudi. Ja samo znam ono njeno pesmo sa Devitom i Sin Vivom. To su jedine dve pesme koje ja znam o Teori. Meni kaže moj drugar isto, kaže meni... Ali ne, meni ono nije našto. A ko je sada Marija negde najzanimljiviji, najintrigantniji u medijima, to mislim, ko je sada tu... Dobra, ajde, ako izuzmemo Cecu, Jecu i te tu... Ali Danica Maksimović provocira. E, večera si opet provocirala. Ona očigledno hoće da ja sad nju tužim. Ko je koga Marija tuži? Ona tebe? Ja nju za napad na radnom mestu. Dobila sam u Crnoj Gori, ona mene ovde, odnosno nas petoro. Ona nas dobila ovde, ali žena se ne smiruje, tako da očigledno će morati da padne neka tužbica. Za to lešinari dokaže da sam... Ali vidi, ali ne, na šta je tu? Kad ti neko kaže ko je lečeni alkoholičar, neko ko je naglašeni nudista i propala ove glumica, pa to ne treba uzimati za ozbiljno, ali tako? Pa, znaš kako, tu je borba, da. Nećemo tu, to je velika borba. Pa ne, ajde, nije propala, ali još malo će. Nije, dobro. Možda vidim, možda objavila fotografiju u Brushalteru u 70. godini. U 70. kad smo kod glume, Barbara, ti dobro imitiraš. Dobro, ali ekscentrično je. Dobro. Koga bi mogla da izimitiraš sad? Da vidimo kakva je Barbara glumica. Pa to! Ja se sjećam, moramo pomenuti apropo toga. I takođe si viralna i nekako kada govorimo o tome što je dobro, mi kažemo viralno je bilo. I nikad neću zaboraviti moment onih čudnih pojava zvane fitness bliznakinje. I zaista to su devojke koje tendencijozno ili ne tendencijozno su vrlo svoje, ali su vrlo iritantne. I ja ne mogu, ti si mačkarka, ja sam mačkar. Znači, moj sredo je, moja ljubav proslavio peti rođendan. I hoću ti kažem, meni je bilo strašno ono kad su ostavili onu kucu. I ti si odreagovala i tad smo skapirali da imaš izrazito dara za imitaciju. Da čujemo jednu imitaciju. Šta ti najbrža? Ja znam koga bi skinula u original. Koga? Darka Lazića. Ne, ne znam. Ne umem. Pa ne, nije inspirativan za imitaciju. Bio je za nešto. To nije za imitaciju. Pa ne sad ovako, mislim, mogu da možda pogodite, ja ću da probam pa vidite. Ovo je bio skup jeftinih žena u većinskom smislu i jeftinih muškaraca koji su se baš i dičili svojom jeftinoćom. Ko je to? Ajde dalje. Jedna kostobolja. Vezi! Ja sam prva rekla! Bravo! Što bravo, nisi škortao! Odlično! Ali kao... Aplauz! Odlično! Ajde još malo, molim te! Prica ko u školi! Da nosim kao babura, odnosno urolana sarma koju je ubačena petarda sa nekakva dva upijena oka. Ne mogu više. Možete biti bez znakinje, molim te. Fenomenalno! Ne mogu ognje sada to da radim! Ja njih ne mogu da... Jesu te zvale posle toga? No šta imaju da me zovu? A čekaj, a šta ti kažeš, evo sada, samo moramo, kada pominjamo fitness bliznakinje, tada je ceo hype. Ti si žena koja sutra ima svoj posao, baviš se svojim poslom, ulažeš, gradiš svoju karijeru, temeljno se baviš svojim poslom, a onda dođu neke dve žene koje se nešto snime, lupaju gluposti i one postaju predmet interesovanja medija i predmet nekakvih diskusija u medijima. Da li smo mi dozvolili previše i kako se vi nosite sa tim? Ja bih rekao da je strada muzičke zvezde prečutno mnogi stvari aminuju i slažu se sa tim, kao što preko mnogih stvari prelazimo i zaboravljamo, pa bih rekao da se i eskalacija tih svih
nekakvih čudnih ljudi pojavila sada na društvenim mrežama. I prečutno prelazimo preko toga. To je od TikToka krenulo nekako, znaš, od svega toga. To je nekako... Valjda je tu trend bio da što si ono luđi u negativnom smislu, to si interesantno i ljudi te dele, znaš, kao cringe, i onda te ljudi nekako i onda to postoji. I moja Lua je rekla, Luka, ja sam šokiran što on priča sad. Ja stvarno ne znam, ja nemam TikTok. Neko iz cringe-a na kraju završi ono na televiziji, mislim, onda naš... E, ko je ovde pametan? A ti ulažeš, baviš se i tendenciozno i gledaš da gradiš... Da, kao ja sedim u emisiji, sad ja treba kao da nešto raspravljam se, mislim, ono, sa takvim ljudima. I samo ti nama reci za kraj šta je barbarizam. Aha! Pa barbarizam to je prosto, to ti je nasilnički čin ili ispad. U stvari varvarizam, ali kao uz moje ime, može i da se kaže i na nekom jeziku barbarizam, da. To je genijalna ideja, Merseda Hadžića i Dejana Kostića, oni su to, ja sam njima rekla da to nije možda malo pretenciozno za prvi album, da baš bude kao barbarizam, mislim da ja tu... Ali jesi napravila nekakav svoj izražaj kada govorimo o tom nastupu i svemu tome, da je vrlo drugačije. I ljudi su to baš tako shvatili, našo, kao idemo, ne idemo na barbarizam, na Viberu, pretpostavljam, on je vrlo temeljan kada govorimo o svemu. Moram te i pitati, nameće se koncertne turneje, aktualni su, bila si i podrška kolegama, kako gledaš dalje u svoju profesionalni put, album se sada, Bogu hvala, vrti, u trendingu si i večera si kod nas, promovišemo i album, ali kako vidiš sada tu sledeću etapu dalje i koliko je ta odgovornost pred tobom? Pa ništa se vidi, što se tog trendinga tiče, ja nekako, znaš, ja sam se prošlim delom upisala, što se kaže, znaš, ja više onako ne obraćam toliko pažnju, jer sam shvatila da je mnogo bitniji moment kad ljudi počnu da pevaju pesme. Znaš, recimo, za prve pesme je trebalo jednu nedelju, dve dana da se malo zaukaju na terenu. Ove sad, recimo, ja sam radila tri dana u tri različite zemlje, sve tri zemlje su pevali svih pet pesama. Ja vidim da ćeš ti biti na tašu ovoga. Ne, pa ajde, znaš kako, evo, sad malo da... Ajmo, Barbara, hajkujemo malo, struka za kraj. Koncert za kraj, šta misliš? Evo, da se, na primjer, još malo ispromoviše nekih šest meseci ovaj album, da se snime jedno još dve pesme, Deki napravi dve... Pa drugi mora da ima repertoara, bre, za program ceo. Pa bolje da snimi još dve pesme, Deki da napravi dve pesme i lepo da ne mora deli, da ne mora da deli karte. Marija, šta ko te... Ti podeli, znači, podeli... Fan pit. 20%, da ti si na konju. Dobra. Barbara, čestite mu učinca. A mi ćemo tapkamo. Ajmo, aplauz za Barbaru. Kompletan album za cijelu ekipu. Najlepše hvala što si bila gošća K1 televizije i što revnosno pratimo sve što se dešava oko tebe i nadam se će biti još projekata. Marija, čestitke za sve što si do sada uradila, za sve intervjue. Ovako javno ti čestitam kao kolega. Ali još uvek nije sa nama. I veliko ti hvala na današnjem izdvojenom vremenu. Bila ovo intrigantna noć. Tanjugov dnevnik, a mi se vidimo sutra u 8. Sale Tropika, u četvrtak Andrejana Čekić. Prijetno i doviđenje. Laku noć. Bravo! Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.